narodni poslanik Vjerica Radeta, na osnovu člana 92 Poslovnika Narodne skupštine, predložila je da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o izmeni Porodičnog zakona, koji je podnela Narodnoj skupštini 15. oktobra 2018. godine. Da li narodni poslanik Vjerica Radeta želi reč? Da, izvolite. Porodični zakon mora da se menja i mi smo predložili izmenu ovog jednog člana, naravno uz dopuštenje da ukoliko ima interesa da vladajuća većina prihvati ovaj predlog, da to može svakako da se na izvestan način i proširi. Suština je da član koji mi želimo ovde da menjamo, odnosno da ga stavimo van snage, proizvodi mnogo problema i to je iz dana u dan sve očiglednije. Sada svakodnevno u javnosti slušamo tu vrstu problema i već se računa na desetine hiljada dece koje se na ovaj ili na onaj način volšebno zapravo uzimaju roditeljima. Najčešće je to sa obrazloženjem da su u pitanju siromašne porodice i prosto je neverovatno da to može biti razlog da se nekoj porodici uzme dete i da se da u hraniteljsku porodicu, a da ta hraniteljska porodica na ime čuvanja tog deteta dobije odgovarajuću novčanu naknadu koja je prilično veća od garantovane zarade. I mi pitamo zašto se taj iznos sredstava ne daje tim porodicama i da onda oni lepo vode računa o svojoj deci. Prosto je nehumano, je neverovatno je. Dakle, uzmete dete roditeljima zato što ti roditelji nemaju 30.000 mesečno da dete mogu da prehrane, a tih 30.000 dajete nekoj drugoj porodici. Znate, hraniteljstvo više u Srbiji nije humani gest, to je ozbiljan biznis postao. I raspitajte se po centrima za socijalni rad, postoje veze, zna se kod kog zaposlenog u centru se ide, koliko se para daje da se dobije hraniteljstvo i to je nešto što zaista ugrožava porodicu, što ugrožava i tu decu. Znate, te hraniteljske porodice uzmu 30.000 dinara da svojoj deci kupe nove patike, a njihove stare da daju tom detetu čiji roditelji ne mogu da ga izdržavaju jer nemaju tih 30.000 dinara. I ono što je takođe problem jeste dečiji dodatak za koji treba ne znam koliko papira i dokaza da se dostavi i na kraju ljudi žive u Beogradu, Leskovcu, Nišu, nije važno gde, imaju maloletnu decu i u nekom selu rodnom svoga tate ili mame nasledili su babinu ili dedinu kuću u selu gde nema ni škole, ni obdaništa, gde živi svega nekoliko desetina staračkih domaćinstava i onda vi lepo kažete, a ima imovinu, ne može dobiti dečiji dodatak. Dakle, to su te neke anomalije na koje smo mi ovim predlogom samo želeli da skrenemo pažnju u očekivanju da će zaista u vladajućoj većini biti razumevanja da se ovaj predlog stavi na dnevni red, da raspravljamo pa na kraju i da glasamo, da vidimo da li ćemo imati većinu za ovaj predlog. Hvala. Zahvaljujem, koleginice Radeta. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje i saopštavam. Za je glasalo 18 narodnih poslanika, protiv niko, uzdržan niko. Nije glasalo 134 narodna poslanika od ukupno prisutnih 152 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog.